20 20 godina. Pa daj jedan osmeh ovdje je. Veliki, ja? Pa, nije mali, sigurno. A mogu se samo gore, ja. Eto. Sad sam gledao za tebe, za jedan. Ovo nije za tebe. Evo viš, sad si ga tu me malo opustio, da si vidio. To se ćemo ljudi bez rakete. I to je taj rad cajpera. Evo ga. Je li probamo od cajperica? Ja sam mislim da smo zapili zajedno i sad se krećem preko njih. Lovo odmotava je. Sad se krećem preko njih i sad sam mislim da se sad ja sam ono markirolovo. Pa ja ne znam šta je. Katastrofa. A znaš kad je? Znaš kad je najveća opasnost i krenjiva si me? 2-3 dana na prilu. Odjednom je... Pa slušaj, to zaključe im se zavljaju ajto zavljaju. I mislim tako. A ovo je organizuje druženje i uvijek je se pravo ovako. E sada, di gađe niske. I da sam pravio ponovno, ja se tako jedan. E, če, nema da ga čekate do pobode. Pa neće biš da ga teram ja da dođe. Ne bi znao kako. Pazi, kak je? Ja? Ok, 28, dvojka, trojka. Četvorka, petica, divljak. Moguće, moguće. Sektor, onaj. Moguće. Opa, opa. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj. Moguće da je onaj isti. Ovo je sa bošica. Pa, jako lud. Sa bošica, vidiš da je sa bošica. Jeste. Jel'la? Ne, nije ono. Ajde, ali od ono 17-ice, 18-ice, prošle godine u jesu. Ajde, ajde, silu usmi. E, usmi sad jedan. Ajde, mojte li radite već kod već. Usmi sad ti. Uvijed. Kako da se ja osjećam kad je penal bio, to sam dobro. Kome, ali hoćeš ovo da prebacimo gore? Gdje? U kafanu. 10, 24. Kako je to moguće? Ne znam. Koliko tu? Dođi. Dođi. Stavi ga, evo sudije dolaze. Stavi ga u vodu. Stavi ga u vodu. Pozdravljam. Dobar dan. Sada sam se zabacio, evo te ono. Evo, misli ti vadiš ribu? Evo, Igore. Igore, a nije. Kak se borite, prvokomarić? Je tu? Jeste. Može? Može. Sekundu je čak. Ima dole jedan povređen. U vodi jedan povređen. Šta je to, otkinu? Ne, sad smo iskidali sistem. Skinuo sistem sa štapa. Sad smo ga izvukli, nema sekundu. Daj, da malo sam samar. Ima i jedan, ima rep mu je malo oštećen. Pa lako, Gogi. Samo da znate ono minut ovaj biznes. Ma nije minut, jebo, to je naš koliko će ovo trebati. Ko je? Pa može ceo krug da napravi. Ne, će izvesti. Pa sigurno je. Brzo ćeš da izvesti. Brzo će da napraviš, šta? Izmere ovog, ti požulju, brzi malo.
Evo krenut. Samo si izmeriti probu. Ne bata. Prelizak je. Sigo. 15.90. Može. Može, može. 15.90. Kreć će riba da radi. Koliko bi? Vadi trojku. Vadi trojku. Božana, Božana iz prvega. I ovo je dobar jebaš. Pa jok, ti si dobar. Jao Igore, jebaš te da te jebem. Ti si dobar. Ti si dobar, pička ti mačena, ti si dobar. Ti si dobar. Bravo. Ti si dobar. Sva sreće, tanku, pa. Kume, gledaj ovo, kako pesa. Ti pecaš babušku, šta pecaš? Mamicu, ti jebem u kuvanu. Ovo je lepo, baš je lepo. Lepi, lepi, baš je lepo. Pravi debeljuca, jebore, to je za vas. Trebali smo da se slikamo s ovim ukućima. Ajde, bre, ti slikaj. Evo je zašnjivao. Vadi. Neću baš sam redom, jel? Prvi puta nemaš... Pa prošlo je Amelio, pa. Ne možemo svaku sad. Pa sigurno, bre. Koliko god navija za nas ne može. Aj sad. Ha. Bravo. Ah, jebem ti. Ej, stani. Daj ga, stani. Može. Može da. Uuu, debeli. Uuu. Kako si? A, baš je lepo. Nekad sam se već za govno, nekad sam se sliko. Nekad si glup. Sam si kupaj ovo. Kupaj se ovo. A? Nema šta, ono, u saku je 15 minuta posle. I još 3 minuta, čekaj. Kuma je dalje. Divlje, polako, jako, Igore, jako, molim. A nema šta, jako, mora da ga izvučem, bre, mora. Ej, ja ti je. Mora. Izvučeš ga, izvučeš ga. Evo ga, iskroz. Ninja. Evo ga. Evo ga. Evo ga.